posle nekih dva meseca emisije u Klinču i to nije više u kazinu Fair Play, već se nalazimo u hotelu Royal u Senti. Moj domaćin danas, Mihalj Halas, nekako te neki pogrešno zovu Halaš, poput Bugija, na primer. Hvala ti što si bio domaćin juče na takmičenju u Full Contactu i hvala ti što si pristao na razgovor sa mnom. Logično što si pristao na razgovor sa mnom, to ti je reklama. Naravno, naravno. Dobrodošao kod nas u Senti. Kaži mi, kako si zadovoljan organizacijom takmičenja koje je juče bilo u hali u Senti, bilo je nekih 120 takmičara, bilo zanimljivi borbi. S obzirom da sam ja organizovao takmičenje, mogu reći da sam zadovoljan. Šalim se, naravno. Mislim da je organizacija svakog takmičenja i svakog nekog ovakvog spektakla, da kažem, manifestacije, iziskuje dosta napora, to znaju svi koji su ikad išta organizovali. Mada mogu da kažem da ja to već rutinski radim jer sam puno organizovao manifestacija i ovog i profesionalnog tipa i u zemlji i u inostranstvu, tako da je što se toga tiče mogu da kažem da sam sve u svemu zadovoljen. I hala je bila na raspolaganju i osoblje i drugari iz kluba su došli da pomognu, znači sve ono što smo mogli da uradimo na mišiće, jer para imamo najmanje, to se zna, smo odradili. Mislim da prema publici i učesnicima one manjkavosti koje su usled nedostatka sredstava i mogućnosti da plaćamo neka profesionalna lica, da nam postave ring, da nam odrade sve ono što smo mi radili na mišiće, da se ta manjkavost nije ogledala ni u čemu i da oni, mislim, na učesnike i na gledalce nisu imali nikakvog uvida u to. To je šta drugo da je smetilo. Ovo takmičenje je bilo nekako, čini mi se, van kalendara, kao da je ubačeno u međuvremenu, pa je možda i zbog toga bio manji broj takmičenja. Pa jeste u nekom smislu reći, zato što zna se da u ovakvom kickboksu koji mi upražnjavamo je međunarodno takmičenja, prvenstva, u stvari međunarodna prvenstva su u dva kola. Ove godine je za senior evropsko prvenstvo i evropsko prvenstvo se takođe održava u dva kola. Jedno kolo je bilo u Bratislavi pre mesec dana, a ovo drugo kolo počinje sutra u Mariboru. I na ovom drugom kolu takmičenja od ringovih disciplina ima samo full contact. A pored toga imamo dve takmičenja discipline, gde mi nismo toliko aktualni, to su semi ili point fighting, kako se sad zove, i light contact. A na prethodnom kolu gde je naša reprezentacija učestvovala, pa čak smo i ti i ja bili tamo prisutni, je bio low kicka jedan i kick leg. I zbog toga što su finansije bile do sada, u prethodnom, da kažem, sazivu Kickbox Saveza Srbije, usmeravane tako da se akcenat stavljao na prvo kolo gde su low kick i K1 discipline zastupljene, zbog toga je full contact nekako uvek bio, da kažem, neki trabant, neki saputnik ovih ostalih disciplina. Međutim, u razgovoru sa predsednikom Bugačićem mi smo, on je najavio i ja sam potpuno saglasan s time da se od sledeće godine i full contact uvede kao disciplina za koju će se spremati ljudi gde će izrazuti nastupati kao nacionalni tim. Trenutno nastupamo na tom delu prvenstva, znači u drugom kolu prvenstva Evrope sa nekoliko takmičara, sa trenerom, naravno i sudijom, da bi uopšte predstavljali državu, ali do godine ćemo se ozbiljno spremati, te će do godine i prvenstvo Srbije u full kontaktu biti, da kažem, izborno. Naravno, ovo nije moglo biti izborno takmičenje, ne možete napraviti izborno takmičenje u subotu, a uponegde da idete sa punim sastavom na neko takmičenje. Međutim, u kalendaru takmičenja postoji, to je najstarija disciplina kickboksa, tako da full kontakt, i to tehnička disciplina, i tekako ima svoje mesto u svetu kickboksa. Ako ćemo tako, mi smo nekako, da kažem, nacija, da tako kažem, ili država koja je usmerena na te, da kažem, ozbiljnije discipline, ringovne discipline, uslovno rečeno ozbiljnije, a full contact je svakako takva disciplina i mi moramo usredsrediti pažnju i na tu disciplinu.
naročito zbog toga što će još dogodine biti samo razdvojeno dva prvenstva. Mi smo prošle godine imali primer ad hoc situacija se takva stvorila da organizator drugog kola nije mogao da organizuje takmičenje i mi smo, mislim na kickboks i Svetsku federaciju, saželi sve discipline unutar jednog kola i to je bilo prvenstvo sveta u Budimpešti. Pokazalo se da to može da se izvede i da jedno pitanje naravno sposobnosti organizatora, ali pretpostavljam da je ideja Svetske federacije da to organizaciju dozvoljava i ponudi takvim državama koje su sposobne da organizuju sve discipline zajedno i 2020. već će biti organizovano takmičenje na taj način. Te ćemo onda ići u svim disciplinama kao nacionalni tim sa vjerovatno većim brojem učesnika, a samim time i sa većim procentom uspešnosti i mogućnosti osvajanja više medalja. Ti si jedan od onih trenera koji gaje i full kontakt i ove druge discipline, tatami discipline, ali imaš i dva svetska šampiona u ringu, to su Tina Kerry, doduše obe su, u stvari Tina Kerry i dalje svetska šampionka, da, nije uspela da dođe do zlata na evropskom šampionatu i bivša Eva Halaši Bajić. Ono što je meni zanimljivo, juče si mi najavio da ona se pojavila u ringu, ja sam je zanimljivo prvi put gledao ikada, ali naravno znam za Evu. Rekao si mi da je to njen oproštaj od amaterskog kickboksa. Pa jeste, ona je to najavila i meni sasvim neočekivano. Koliko je to ozbiljno, ja još nisam uspio da razgovaram s njom povodom toga. Ja bih svakako još voleo da ona nastupa, pogotovo u full kontakt disciplini, zato što je ona prvenstveno tehničar i njoj leži, a full kontakt je tehnička disciplina, i njoj leži da radi meč gde do ispoljavanja veštine dolazi maksimalno. I bilo bi jako dobro kad bi ona mogla još nastupiti, bar u full kontaktu na nekom međunarodnom takmičenju, pa da se oprosti, na primjer, od amaterskog ringa sa nekim značajnim rezultatom. Mada i osvajanje prvenstva države je značajan rezultat za nekoga ko kreće da razvija krila, za nekog ko je bio 12 puta šampion sveta i Evrope u 4 različite sporta, u 6 disciplina, osvajanje prvenstva države baš i nije neki značajan kamen. Tako da, to bi bila neka moja ideja. Mi ćemo verovatno 8. decembra imati profesionalni meč u Zagrebu, to je jedan prestiž meč protiv protivnice koju je Eva tukla za IBF titulu šampiona sveta 2013. u martu u Berlinu i to će verovatno biti i poslednji ili jedan od poslednjih mečeva u profesionalnom ringu u bilo kojoj disciplini, ovde se radi naravno o profiboksu, ali mislim da ako se ona bude povukla, da se ona povlači iz nekog drugog razloga, privatnog razloga, s obzirom da ima 34 godine, ima klinca od 3 godine, možda klinac hoće brata ili sestru, što bi bilo nešto najnormalnije. Tako da, ako je to razlog, naravno mi pozdravljam to prvo i prvo i želim puno sreće, ali bih ja kao trener, ako dozvoliš da kažem, neko ko je stvorio tog šampiona, voleo da vidim da se ona povuče dostojanstveno sa nekim rezultatom koji će ostaviti traga za budućnost. Ne može da se povuče neporaženo, te neporaženi šampioni, to malo takvih ima koji zaista vrede, možda 2-3 na svetu, u svim kontaktnim sportovima, a ovi neporaženi što, koje znamo kakvi su, su nebitni, ali svakako ima šampiona, velikih, velikih šampiona koji imaju, da kažem, ili možda čak i negativan bilans u mečevima, tako da takvi ljudi, kao što je Eva, na primer, zaslužuju da se povuku na pravi način iz ringa, pa možda to čak i proprati neko, možda ne naša sredina, mi smo mala sredina za to, ali neki veći centar koji možda privuče više gledalca bi bio možda idealan za tu stvar.
Što se tiče Valentine Keri, ona je od malih nogu kod mene, da kažem, prošle godine uspela je da osvoji prvenstvo sveta low kicku kao seniorka. Ona je osvajala sva balkanska prvenstva kao seniorka, još kao juniorka. Neka državna prvenstva, tačnije sva državna prvenstva osim jednog, je osvojila isto kao juniorka. Prve godine njenog seniorstva je nisu pozvali u reprezentaciju iz ne znam kog razloga, a druge godine, a to je bilo prošle godine, su je pozvali, ona ja mislim da je opravdala očekivanja. Ove godine nije uspela da skine kilažu za onu za koju ja smatram da je neprikosnovena, ali ćemo da poradimo na tome. Gledajući njen poslednji meč koji je bio sa kasnije proglašenom najboljom takmičarkom prvenstva Evrope, Veronikom Cmarovom, mislim da je ona izuzetno jaka i ja mislim da je čak i pobedila u tom meču, to nije samo moje mišljenje, nego mnogi koji su gledali, ali to je sad nebitan detalj. Što se njene karijere tiče, mislim da ona može da vlada i u kategoriji do 65 kila, ali nema potrebe da pravimo sami sebi konkurenciju, mi imamo šampionke u toj kategoriji, odnosno sada već jednu, ova druga Dijana Dabić se povukla, ali Teodoru Manić imamo u 65 kila, pa onda ćemo Tinu ostaviti u 65 low kick ili ćemo da je skinemo na 60 pa da bude apsolutni vladar u 60 kila, jer je ona dovoljno jaka, fizički jaka i tehnički za 65 kila, a za 60 da nekada, znači to odluva svakom. To je neki plan za budućnost, vidit ćemo kako će se to odvijati u dalje. Imamo neke druge planove, imam naravno i neke nove, interesantno reći, devojke koje pokazuju neko interesovanje i pravac razvijanja u tom smeru, da postane i one i krenu tragom Eve i Valentine. Nekako muška populacija izostaje iz ove priče i ja skidam kapu onim trenerima koji uspeju da nađu danas muškarce sa velikom M na početku, ali to je danas sve teže i teže. Imam ja i svoju ideju zašto je to tako, ali sad nije o tom. To je zanimljiva tema, ja sam baš razmišljao o tome, na primjer, Dragan Jović zvani Gale, je vrhunski trener, ali da tako kažem prave samo žene šampione. Naravno mislim tu na taekwondo, na Milicu, na Tijanu, na Vanju Stanković, dakle ima svetske šampione, evropske šampione, olimpijske šampione, sve su žene. I kod tebe isto. Pa da, mi smo blaženi među ženama. Ja nekad uvijem da se našalim. Ne znam, verovatno ovaj moderan način života je sigurno to uzrok tome. Nekad se neko našali, što je najgore i nije šala, postavi na društvene veže našu vojsku ili ne znam, neke oružene snage gde su sve žene, znaš, tako da, a gde su nam muškarci i tako dalje. To je, mislim da je to, malo ti dolazimo do teorija zavere, nemoguće da je to sticajem okolnosti baš tako sve izmišljeno, da smo mi unazad, eto, 10, 20, 30, 40 godina, polako prelazimo na to da će nam sutra samo žene biti u tim, da kažemo, karakteristično muškim poslovima i muškim aktivnostima, između ostalog i bordački sportovi. Naravno da svaka individua i svaka osoba ima pravo da se bavi bilo čime, ako to dobro radi, zašto ne bi tako i radila, ali je van pameti to da ima danas sutra više žena u kickboksu i u boksu nego što ima muškaraca, ali su bar uspešnije ili bar jednako uspešne, a to već možemo da kažemo sigurno. Da ne pričamo o fudbalu, ragbiju i tim agresivnim sportovima, da ne kažem grubim, su svakako agresivni sportovi koji iziskuje jedan stav u životu i uopšte način razmišljanja koji nije svojstven ženama, barem ga one ne ispoljavaju na takav način. Sad smo mi u tom nekom vremenskom periodu naše civilizacije, ako to mogu da kažem, kada je ta pojava izašla na videlo i tu bi trebalo da se zamislimo kuda to vodi i ali to verovatno nije naš posao i nije do nas.
Uglavnom, to je to što se toga tiče. Ima tu puno toga, ali bi iskrenuli sa teme i ja ne bi sad želeo da se upustim u to. Ono što je zanimljivo za tebe, a kada bismo probali da te opišemo kom borilačkom sportu pripadaš, to je nemoguće. Ti si bukvalno mix martial arts i ako se ne baviš MMA-om. Ne bojim se više, ali sam se bavio i tekako. Dakle, imamo Budo centar koji se bavi i karatom, i realnim aikidom, i kickboksom, disciplinama u kickboksu. Šta još nisam nabrojao? Pa, nisi nabrojao još boks. Dobro, da. I savate boks. Sve što je tog udaračkog tipa, da kažem, borenja, je zastupljeno u Budo klubu Senta. On je i osmišljen kao klub borilačkih sportova, baš zbog toga nisam ja imao u planu da se bavimo karateom, razumeš, na primjer, iako sam ja izuzetno veliki pobornik karatea, pogotovo Kyokushinkai. Ali je sticajem okolnosti naša stara sala koja je 22,5 metra odavde udaljena i u centru je grada, bila dom šampiona, doslovce, jer je to jedna stara zgrada koja ima svoju patinu, ima svoj ambijent i gde su dolazili ljudi, pitajte bilo koga moga, bivšeg učenika ili sadašnjeg aktuelnog koji je tamo trenirao, koja je razlika između jednog doma i jednog objekta koji ima četiri zida i okreće džak na sredinu i tu se udara i on može da bude fancy i ne znam kako, lepo napravljen sa super rasvetom i ekstra efektima, ali ipak ne odiše tim ambijentom. I to nikako ne može da bude ni jedna sportska dvorana, to je 100%. Sigurno ono je mesto gde se odbijaju takmičenja i šta ja znam, može da se uradi neki trenažni proces tu, ali nikad neće biti dom. Što ja kažem, dom je ono gde te možeš ugaćama protučati kroz sobu, a da ti niko ništa ne kaže. Je nešto u tom smislu. Hoću da kažem da smo sticajem okolnosti u toj sali, tu salu smo delili sa drugim sportovima, sa drugim klubovima, s kojima sam ja imao izuzetno dobru saradnju. Prvi put sam ja došao u Sentu ovde, baš na poziv trenera karatea, koji je bio moj profesor latinskog jezika u školi, ja sam išao inače ovde u srednju školu, u Senčansku gimnaziju. I on je čovjek video demonstraciju naše ekipe za realni aikido na nekom sportskom danu, neke godine, nema pojma nija kad, leta gospodnjeg što se kaže, i rekao da bi on hteo da se taj sport nađe, ta veština i u Senti, kao da se ponudi. Ja sam to naravno prihvatio, on je ustupio salu, termine u sali i mi smo krenuli tako da radimo zvanično kao sekcija kanjiškog kluba koji je ove godine proslavio 20 godina postojanja, koji je jako brzo izrastao u klub. E sad, ono što je interesantno za moj način i pristup bavljenja realnim aikidom koji je dosta diskutabilan u krugu ljudi koji se bave borilačkim sportovima i veštinama, što nije jedno te isto. Ja uvek kažem, nije pitanje čime se ti baviš, nego kako prilažeš toj delatnosti, bilo da se radi o sportu ili bilo čemu. I ja, na primjer, prilazim samoodbrani, u ovom slučaju realnom aikidu, na taj način što tehnički na kraju svakog treninga mi imamo, da kažem, tuču. Da li je to grappling, rvanje, da li je to razmena udaraca tipa Kyokushinkai, pošto naravno nemamo rukavica, nemamo nikakvih druge zaštitne opreme, a realno je da te neko napadne pesnicom u glavu i u telu i da te šutne nogom i šta ti ja znam. I da vidimo kako možemo da implementiramo tehnike samoodbrane koje učimo na času realnog aikidoa, kad je napad iole realan. Ovde treba razgraničiti laičke napade od profesionalnih napada. Tom tehnikom se nikako ne možeš odbraniti od nekog koji je šampion sveta u kickboksu, ili u rvanju, ili u brazilskoj džiu-džici. Ali mi sad pričamo o laicima, ljudima koji su popili, pa uzeli flašu sa šanka i još te razvali u glavu. Kako na taj način možemo, nije to tehnički osmišljen napad, verovatno, nego u afektu, kako možemo, kako da reagujemo na to, da li uopšte može da se izvede, šta treba menjati da bi se to uopšte moglo izvesti, pri čemu
ne smemo da gubimo možda najvažniju stvar u svemu tome, a to je duhovnost, filozofija bavljenja boričkim veštinama iz čega su izrasli sportovi, jer beli čovjek ne razume zašto bi se neko borio, a da se ne nadmeće u tome, da ne bi dokazio ko je bolji od drugoga. Sad je to opet neko drugo pitanje, to nekom ko ne razume i ne možeš objasniti, da razume ne bojmo morao objašnjavati. Tu se zadesilo da je ušla jedna devojčica na trening i koja je patila sa teškom astmom, imala problem sa astmom i koja je kroz prozor gledala trening i ona je to procenila da to ona može da radi sa tom njenom boljkom. Nije videla kraj treninga kad je smo radili, ne znam, 10 rundi rvanja. I tako smo krenuli, prvo je izdržala jedan krug zagrevanja, pa posle 2, pa 3, pa 15, pa smo došli i do titule šampiona sveta. Tako se upisala Eva Halaši te davne godine, nemoj mi pitati ko je, nema pojma, i tako smo krenuli sa radom. U toj sali, kažem, bilo je karatea, dva kluba su bila, ja sam radio sekciju za savate, nisam imao kickboks tada u Senti, nego u Kanjiži samo, i tako dalje. I u jednom momentu klubovi u karateu se osipaju, rasformiravaju se, ne znam iz kog razloga, nije bitno, ja gubim pravo na upotrebu, ističe mi ugovor na upotrebu hale, odnosno sale, i mi uz koordinaciju Sportskog saveza Sente pravimo dogovor sa klubovima koji postoje, ali nemaju članstvo, sa mnom koji imam članstvo, ali nema više pravo upotrebe sale, da će oni svoje pravo upotrebe sale prepustiti budu klubu Senti, pod uslovom da ja karate kao sport ne gasim i da ga, da kažem, prigrlim kao sportsku djelatnost. I ja sam to, ne da sam običan, nego sam prvi to i ponudio. I tada smo mi u okviru našeg kluba organizovali sekciju za karate. On je dan danas postoji i vodi Aleksandar Mujđa iz Čoke, prvi trener karate sa svojim ocem i bratom, koji tu drži sekciju tu već godinama u našem klubu. Iako se mi ne takmičimo kao klub u karate sportu, ali imamo sekciju za karate i svi Senčani koji žele da se bave karateom mogu doći u naš klub. Karate inače je jak, jak sport u Senti bio dugo, dugo, decenijama. I nažalost, iz nekog razloga meni naravno nepoznatog, on je počeo da odumire. Možda je delimično odgovor na to pitanje i ova situacija koja se svima najavlja, a to je Facebook i internet i video igrice gdje svako može biti šampion svega i svačega, a da pri čemu ne mora ne potrči. To je veći problem nego da li je realni Aikido realan ili nije ili šta ja znam. Jer se on odvija u sali pod nadzorom trenera, a to je ipak druga delatnost. Na kraju krajeva da nije tog realnog Aikidoa ne bi nikad nema Halaši ni ušla u ring, ni bilo šta drugo uradila. I onda smo mi prešli posle jednog određenog vremena, to je prošla sala bila, ja sam se dugo borio da vlasnik te sale investira u nju, pa na kraju kad je investirao i promenili su krov, onda su prilikom preuzimanja tog krova i radova od strane nadležnog organa, nadležni organ utvrdio da je sala, do duše sa potpuno novim krovom i super uređenim krovom, potpuno neupotrebljiva za upotrebu, čak i opasna, te je donela odluku o zabrani korišćenja prostora. I ja sam se praktično u roku od 3 dana morao preseliti negdje u jedan magazin u dvorani sportova, kažem, među 4 betonska zida. I morao sam prebaciti sve što sam 20 godina unosio u taj prostor negdje. I otac smo mi u Senčarskoj dvorani i tamo treniramo. Malo smo morali da modifikujemo i aktivnosti s obzirom na pravilnike i zakon koji se stalno menja i stalno treba da se usaglašava s njim. To je jedna velika borba koju vodimo, delimično i opravdano, ja to kažem, ali je borba ljudi koji rade onako kako treba da se radi njima, oni ne treba, u njihovom pogledu, iz njihovog aspekta je to bespotrebna borba koju mi vodimo sa stalnim usklađivanjem, sa nekim uvek novim aktima. To treba da vode oni koji su izmišljeni, koji ne postoje, koji ne prave prave aktivnosti, koji ne mogu da prikažu rezultat, a uzimaju velike pare, a takvih je jako puno. I ja mislim da organi koji se bave time bi trebali na to da obrate pažnju, a ovi
koji ostvaruju svoje rezultate, imaju aktivnosti i tako dalje, oni samim tim opravdavaju to što postoje i verovatno i ta sredstva koja, to je sad sasvim drugo pitanje, koja dobijaju. Sticajem okolnosti, te generacije koje su odrastale, i među njima i Valentina Keri, je u jednom momentu završila je srednju školu, njeni su roditelji otputovali u inostranstvo, kao i mnogi naši sugrađani u inostranstvo da rade, što kažu, trbuhom za kruhom. I ona je ostala ovde sama da radi kokoške, da završava srednju školu i da dolazi na trening. To je taj period kada je ona juniorka, kadetkinja juniorka i završava srednju školu i dolazi do mature i sad treba upisati neku višu školu, neki fakultet, nešto, šta je interesuje, kako, šta, roditelji nisu tu, ja sam u svakodnevnom kontaktu s njom, jeli? I ja odlučim da je upišem u Segedinu, uz dogovor, naravno, na višu školu, tri različite više škole ima pravo izabrati po njihovom sistemu, nemam pojma, sve je online. Ja to jedno godine kad smo otišli sa ženom na more, dok sam se odmarao, prijavim nju na fakultet, na višu školu. I od tih viših škola koje smo upisali, prime je i na DIF u Segedinu i na poljoprivrednu fakultet. Međutim, sticajem okolnosti, ona nije otišla na prijemni ispit koji je bio glad. Ili položila, trči vamo, preskoči tamo ono što treba da se uradi na DIF-u ili kao prijemni ispit. I taj period je izostavila i ona je samo dobila obaveštenje da, iako je i odgovara svim uslovima, ali pošto nije prisutila na prijednom ispitu, ne može da, nije primljena na taj faks. Te je ostala poljoprivredna, što je i završila. Na kraju ona je, ne znam, neki ekolog, nema pojma šta je, na poljoprivrednom fakultetu u Segedinu, završila tu višu školu. U međuvremenu, naravno, ona živi u Segedinu, u Mađarskoj, koji je 30 km od nas, nije tako daleko, bliže od Subotice, i studentski grad i tako dalje. Ja sad kao trener razmišljam kako da je održim u njenoj trenažnoj pripremljenosti i u karijeri koju smo tek započeli i pronalazim načine, ja imam dosta dobra poznanstva po Segedinu, kickboks klubova, bokserskih klubova i tako dalje, i nalazim prostor gde bi ona mogla da trenira, svaki dan putujem za Segedin, držim joj treninge, pa nazad za Kanjižu i Sentu, tu držim treninge, i tako dve godine, tri, dok nismo prošle godine izašli na svetsko prvenstvo za uzmanje. Umeđu vremena ona završila višu školu i naravno tamo se sad već skućila, imao tamo prijateljice, drugare, ja sam tamo napravio, da kažem, jedno udruženje, to je profesionalni klub, i tamo se odbili trenizi, prvenstveno zbog nje, a svi ovi koji su se priključili, oni su dobrodošli. Između ostalog, priključila se i devojčica koja se zove Gabriela Buša iz Mađarske, ona se takođe bavi kickboksom i boksom isto, ona je moj učenik i član mađarske reprezentacije. I tako. I tako, s obzirom na to da si ti baš prišli, mi imamo tema i za jednu drugu priču, jedan drugi razgovor, ali ostavimo to za dogodine kada se još nešto bude ovde dešavalo oko tebe. Tebi hvala i na pozivu da dođem na ovo zanimljivo takmičenje i naravno na ovom razgovoru. Pa, molim. Dobro, sve sam rekao. Pratite nas u klinču.